Pevač Darko Lazić, iako je smršao čak 50 kg, i dalje ima zdravstvenih problema sa nogom i morat će na još jednu operaciju. Otkako je smanjio želudac i smršao preko 50 kg, Darko je drugi čovjek. Ima volje i za životom i za poslom. Više skoro i ne pije, redovno trenira i zdravo se hrani, kaže izvor i dodaje. Međutim, iako je smanjio kilažu, on i dalje teško hoda, ima bolove kada se oslanja na nogu, koja mu je od nesreće pravila probleme zbog povrijeđenog kuka. On ide redovno na terapije i preglede, a lekari su mu predložili da odradi još jednu operaciju sa čim se on slaže. Marina i njegovi najbliži strepe da li će sve biti dobro na kraju, a posebno se brinu što će opet ići pod totalnu anesteziju. Pošto su mu bolovi jaki i učestali, Lazić želi što pre da ih se reši, pa razmišlja pozitivno i uverava najmilije da će sve proći kako treba i da će mu ta intervencija poboljšati celokupno zdravlje.